Ok, normalni youtuberi reaguju na drame, na Luksovu i Bakinu dramu o nameštenim giveaway-evima, Lanmi Miami protiv repera, Baka Prasi i bivša devojka, na dramu Baka Prasi i sadašnja devojka, odnosno ko će od Bogdanovih drugara da mu smuva devojku. A ja, s obzirom da očito nisam pravi youtuber, ja reagujem na reakciju na video o prijetnji i reagujem na neke snimke koji su isplivali u javnost, a koji kompromituju pristalice vlasti, ako ih možemo nazvati tako. Mislim, oni sami za sebe kažu da su... Zato ti kažem, ja sam pas, ker. Ali dobro, da ne bude da ih ja vređam. Ti da bi bio novinar, ti moraš da budeš malo lud. Ja sam, na primjer, novinar po struci, to se i vidi. I moraš da budeš poprilično hrabar. I mislim da su novinari već oguglali negde na pretnje, iako, dakle, to ne znači da su pretnje dozvoljene i da ih možemo zanemariti, da ih možemo smatrati normalnim. Ne, nisu normalne, samo kažem, ljudi koji se spremaju da budu novinari i koji žele da budu novinari, oni su negde svesno spremni da ta profesija nosi sa sobom neke rizike. Prethodnih dana smo imali 2 slučaja pretnje novinarima koji su digli ogromnu prašinu. Novinaru Radara Vuku Cvijiću prećeno je telefonskim putem nakon teksta o Željku Drčeliću, biznismenu i predsjedniku košarkaškog kluba Crvena zvezda zbog njegovih navodno sumnjivih poslova. Dok je novinaru N1 Mladenu Savatoviću prećeno nakon verbalnog konflikta sa predsjednikom Srbije na konferenciji za medije, nakon čega je Savatović najavio tužbu protiv predsjednika, a zatim su uslijedile i pretnje novinaru. I dobro je da su digli ogromnu prašinu i dobro je da je došlo do reakcije i da su ljudi stali na stranu i u odbranu novinara i novinarstva. Međutim, šta ćete vi, jade? Šta ćete vi da radite? Mi novinari smo negde spremni na to, jel? A vi, kako ćete vi sada se izborite kad je došla voda i do vašeg prozora? Jer mi smo sad u Srbiji zbog godina i godina ćutanja i tolerisanja i okretanja glave došli u situaciju da sad više ni ne moraš da budeš novinar koji je otkrio neku korupcionašku aferu da bi ti bilo prećeno. I upravo danas pričamo o tome koliko je naš mentalitet postao pogrešan i koliko su nas istrenirali praktično da su nam konstantne pretnje i konstantno zastrašivanje i konstantan život u strahu postali normalni. To nije normalno. A to ćemo da obradimo na jednom mnogo banalnijem slučaju, čisto kako biste shvatili koliko duboko to seže i koliko je zapravo situacija loša. Već smo ovo jednom radili kad sam reagovao na Vučićev govor. Ovo će biti simulacija reakcije jer ja nemam dovoljno jak računar da izvede sve odjednom, odnosno da upalim pravi stream i da u realnom vremenu reagujem na nečiji video ili na neki sadržaj, tako da će ovo sve biti kao i tada iseckano na komadiće, a vi, molim vas, donirajte, imate ne znam što ovo radim kad neću staviti link ovde. Donirajte na PayPal kako bismo mogli da unapredimo opremu za pravljenje sadržaja. Ukratko šta se desilo, Čoda, to vam je youtuber, ja moram da objašnjam ove stvari zato što moja publika je malo starija i velika je verovatnoća da mnogo ljudi ne zna, da zaista nisu čuli ko su ti youtuberi. Čoda, jedan od najvećih srpskih youtubera, se nedavno preselio u Beograd na vodi i objavio je video gde kritikuje kvalitet gradnje i kvalitet stanova u Beogradu na vodi. Meni je žao svake osobe koja je kupila ovde stan. Kvalitet gradnje je toliko loš, dihtovan je karina. Iz WC-a, imam 3 WC-a u gajbi, iz jednog WC-a mi smrdi na govna i vidio sam da je neki lik komentarisao kao bio u fazonu Beograd na govnima. Stanovi su katastrofa. I to je sasvim legitimna kritika jer kao stvarno za te pare očekuješ da ćeš imati visok nivo kvaliteta svog života. Mislim, ne možeš da imaš manja očekivanja nego da ti sve bude ono vrhunski za te pare. A ja otišao dole da se žalim za ove majstore kao izvinite, smrdi mi iz WC-a na kanalizaciju i znate šta mi oni kažu? Da, žale se ljudi, kao znamo, ali bože moj, nemoj to mi kažeš, buraz. Kriminal. Nakon što je Čoda snimio ovaj video, uslijedile su neke pretnje, verovatno neki ljudi koji imaju interes u tome da Beograd na vodi bude predstavljen kao najpoželjnije mesto za život, najkvalitetnije i tako dalje. Da li investitori, da li neki biznismeni su procenili da ove reči Čode, koji ima velik broj pratilaca, može negativno da se odrazi na, pretpostavljam, zainteresovanost kupaca i ljudi generalno da žive u Beogradu na vodi. Tako da su ga izgleda pozvali i poslali mu neke poruke. Dosta prijatelja mi je krenulo da mi govori da ne prozivam više Beograd na vodi,
Zato što kao poprilično je riskantno, dosta onako nekih jakih ljudi ovde kupilo stanove, dosta jaki ljudi u državi na vlasti su uložili ovde. Znate već kakva je cijela priča, ali iskreno ljudi da vam kažem, malo sam se usro. Neću ono da pričam sad kao ja nemam dlake na jeziku. Usro sam se malo kopica, ono krenuli su ljudi da mi prete i to. Malo je glupo što sad kao mene smaraju ljudi, a buraz, realno sam sve rekao kako jeste. Niste ga odradili kvalitetno, ja ne bi kupio stan ovde i to je moje mišljenje, buraz. I onda je Mario Vreća snimio svoju reakciju na tu čitavu situaciju i na te pretnje. Video se zove Ovako više ne može i Mario, osim ove priče o pretnjama i nekim svojim iskustvima kroz koje on prošao, govori pre svega o stanju svesti kod Srba i zato je meni ovaj video toliko interesantan. Pa ajde da počnemo da vidimo šta je to Mario Vreća rekao. Svašta mi se dešavalo, jel tako? Mislim, od prvog, znate što se dešavalo prošle godine, poruka od serijskog ubice, seljenje iz jedne kuće, pušenje guma, upadanje u kuću, uništavanje novog automobila, svašta se dešavalo, tako da mislim imam unikatan ugao da pokrijemo ovu situaciju. Inače i Vladici je malo prećeno, ali o tome nešto kasnije u videu. Cena ovog stana je 2300 evra mesečno. Mislim da je minimum za te pare koje možeš sebi da priuštiš da kritikuješ. Ćao, možda nepopularno mišljenje. Voleo bih da stan koji plaćam 200 i nešto hiljada dinara, ako može, ne smrdi na izmet. Vidio sme to da priča, sme da priča javno kako mu se ne sviđa stan u kojem on živi za koji plaću. Viš ti to, hrabro. To je hrabro. To je u 2025. hrabro. I to je toliko poražavajuće, umjesto da nam istina bude standard, nama je istina postala hrabrost, luksuz. Imamo ogroman problem. Generalno u Srbiji ili na Balkanu, taj sistem, brate, kao zvaću ja neko, imam ja lik, imam vezu, imam ovo, imam leđa i tako dalje, nije normalno. Znači, to, samo hoću jednu stvar da pozivam u svojim klipom. To nije normalno. Znači, nije normalno, a sve prisutno je. Sigurno imate primere u vašem životu, kao nemoj ti njega, ovo, ono, ko zna komu je čali i tako dalje. To nije normalno. Znate šta je još veći problem u ovome? I na mom primjeru i na Čodinom primjeru, neko drugi, bio to influencer, bili vi koji gledate, vi ne morate vi da dobijete pretnju, da vi pogledate ovaj klip i sledeći put kad se vama nešto ako desi, čuti. Bolje da ne čačka mečku, ko zna šta može da bude. Ovo je tačno, 100%. Čuti ovo, ono, i to je mislim da je mentalitet generalno naših roditelja, što mi je drago da se menja u našoj generaciji, jer ja znam, ja sam izbacio prvi klip da sam kao prozivao Herbalife. Meni je Keva nedelju dana zvocala kao, joj, pazi se, nemoj to ću. Ove radi imam osjećaj da naši roditelji i stari generacije, čuti, ko znam, čuti, nemoj da pucem u drvo I to bolje čuti je nas sve kolektivno i dovelo u ovu situaciju u kojoj se nalazimo danas, gdje nam je svima više ono preko glave situacije, gdje svako svakome može da preti za bilo šta, a gdje praktično izostaje bilo kakva reakcija. Ćutanje je stvorilo društvo u kojem je normalno da pretnja prođe bez osude. I gdje se i dalje većina ustručava da izađe i da javno kaže šta misli, ne treba ćutati, ali ljudi dalje ćute i plaše se. Šta se podrazumeva onda da bi trebalo da nas gaze ono kao male sline, što se mene tiče ne, i kao ja sam i prošao kroz neka u posljednjih godinu dana, baš zato što nisam hteo da dopustim da me gaze tako neki Nikogovići, baš mene briga što si ti u stranci, nisam neki od tih vaših uplašenih koji imaju ne znam ja kakav strah od autoriteta, niti smatram da ste vi nekakvi autoriteti samo zato što ste eto po toj stranačkoj liniji došli na neku poziciju i sad mi se tu nešto širite i dokazujete mi neku moć i tako dalje, a šuplji ste gde stignete. Znači, ne znate ni sami gde ste šuplji. Ja kapiram zašto, znači i naši roditelji, i naše babe i dede, svi funkcionišu po tom nekom svem čuti može gore. Svi funkcionišu bez optimizma i iz perspektive čuti može gore. A pa sad ovo, možda može i bolje. Zamisli! Hoću kažem, nije normalno i drago mi je što su ljudi ujedinili oko čovjeka. Čak i ljudi na Redditu koji ga negotive toliko su u fazonu, brate, svaka čast i treba to, znači, ljudi, generalno, u društvu, moramo da hvalimo i promovišemo stvari koje su dobre, a da prozivamo i da pokažemo da su nenormalne stvari koje su loše. I to je to. Tako se dešava kao promena u društvu. I onda mi u suštini kontrolišemo šta je normalno, a šta nije. Tako menjamo društvo, znači tako što prozivamo i pokazujemo da si retard u društvu ako se vodiš tim principima i tako što ohrabrujemo ljude koji, rade stvari koje su pozitivne. Čodu ili mene, mislim, ako hoćete... Ili mene, Mario, pa ili mene. Ali bi bilo lepo da me Mario Vreća spomene u nekom videu i da kaže ovaj dečko se bori za pravdu na ispravan način.
Oće Treba se sa snimao, daj napišite nešto, bravo majstore, kako si tako hrabar i tako dalje i tako dalje. Ja nema leđa, ne mogu, znaš, dođe sutra lik ovde, imam 3 različite vrste biber spreja, to mogu da, vidjet ćemo koliko će to mi traje. Vladica nema ni to. Ja, ako mi neko dođe da me salomi, nemam ništa, brate. Ja mogu samo da ovako se prepustim kao ona Titaniku, da kažem, lomi, brate. Sad, ja nemam leđa, ali imam vas. Imam vas i onda šta god da se desi, ja mogu da se osnovim na vas da napravimo haos. Ja ne mogu da se osnovim na vas da ćemo da napravimo haos, ali baš zato, hajde da se svi subscribe-ujemo i postanemo najjača armija. Znači da napravimo haos u bilo kom slučaju i da vide da ne može tako. Tako da nemamo ime, mislim su armija ili ovo ili ono, jer kao generalno to youtuberi imaju kad se kazanu, ljudi budimo najjača armija i subscribe-ujemo se. Ne, meni treba ono, ne oružana sila, ali treba mi neka sila. Aha, pretiš, ništa, evo brate Mario vreću klip sa 500.000 pregleda, pa se ti češi za glavu i razmisli sledeći put da li ćeš to da radiš. Isto tako i mi, pretiš, a? Ništa, evo ti moja Vladica video od 600 pregleda, pa se ti onda češi po glavi i pitaj se da ćeš opet to da radiš. Vi malo kada odsumirate kao teme koje ja pokrivam i zašto dobijam pretnje, znači to hoću da kažem, sad završiš u zonu, kao o čemu ja realno pričam u klipima, znači može da se uvredi, da se upiki, da se uplaši ovo ono. Slušajte sad, znači ovo je jako važno sad za moju konkretnu situaciju i za moju reakciju. Ili da mu povredimo osjećanja, realno su nebitne teme. Generalno, to su slučajeva, ništa se ne menja što sam ja komentarisao DDJ ili što sam komentarisao neku emisiju ili što god sam radio i opet dobijam pretnje. Ne može, nenormalno je, ne može. Inače, Mario Vreća svoju poslednju pretnju dobio jer je isprozivao bosanskog repera Cyphera za jednu banalnu situaciju prilikom posjete iShow Speeda Bosni. A kakav poklon Speed dobija? Pa to niste u životu vidio. Yo, EMBC. My first gold on Spotify. This is my soul. You give me your gold. What the fuck? Cypher mu daje plaketu svoje pesme sa Spotify-a metar sa metar. Šta će on sad kroz Bosnu da ide i kao drži njegovu pesmu Spotify Karneva? Recite koliko glup razlog i banalan da se nekome preti. A identičnu pretnju zbog ove iste stvari je dobio i youtuber Šarke. A šta tek ja onda da kažem, razumete? Ako kao društvo pristanemo na to da su pretnje normalne za ovako banalne stvari, pa kako ćemo onda da zaštitimo ljude koji se bave društveno-političkim i odgovornim temama? Banalno je da neko dobija pretnje zbog toga što iznosi istinite tvrdnje. I to je to. Vi koji ste izgradili Beograd na vodi ili imate stanove tamo, budite realni. Budite realni. Ako neko isproziva, pa nije izmislio, isprozivao je s razlogom. Taj Cypher nek bude realan i nek kaže da ispao sam debil što sam uradio to pred Speedom. Ovi iz vlasti, budite realni kad vas kritikuju, ako vas kritikujemo osnovano. Budite realni i recite ok, fair, znači negde smo fulali, negde smo sjebali, a ne, mi smo nešto sjebali, fulali smo, neki tamo Vladica ili kogod nas je isprozivao i sad ćemo da mu se svetimo i sad ćemo da mu pretimo i tako dalje. A što ja sad sve ovo pričam kao, pa Vladice, ko je tebi pretio? Bez obzira ko kome preti i zbog čega, poenta je da tim agresorima ne bi smelo da se ćuti i da ne bi smeli da se izvuku bez ikakvih posledica. Ovo sam već jednom pričao, ali zato ne smemo da dajemo ljudima koji prete cijelu prednost pretnje, znači da te učutkaju, da izbegnu kritiku, da nemaju nikakve posledice. Znači imaju ceo plus toga, a nije minus. Pre nego što sam ja dobio otkaz, odnosno pre nego što mi nije produžen ugovor u Gradskoj upravi za građevinsko zemljište i investicije, jedna od funkcionerki tamo, Nina Janković, ne ona Nina Janković, jedna druga Nina Janković je bila izdala naređenje jednom od kolega da meni priprete i da me fizički zastraše, dakle da mi daju do znanja da je moja bezbednost fizička ugrožena ukoliko ja ne prestanem da objavljujem protiv vlasti i da komentarišem situaciju. Dakle, klasično sačekušu su imali u planu. I ja sam to saznao tek kasnije, dakle tek kad sam otišao iz firme. Zašto do toga nije došlo, ne znam. Da li zato što se ta osoba kojoj je naređeno pokolebala ili zato što su shvatili da ću ja to da objavim i da će tek onda da ispadne skandal i da se podigne prašina ili prosto ta osoba nije uspela da me nahvata u povoljnoj situaciji, ali morate da znate da
se zna za te stvari i draga Nina, sljedeći put kada nekome budete pokušali da smestite tako nešto, čisto da znate da odaberete neku osobu koja neće odmah posle toga početi da priča po firmi kakav je zadatak dobila. Malo uračunljiviju osobu odaberite za takve prljave poslove. A zamislite tek koliko je jeziva činjenica da je zbog ćutanja mojih kolega koje su za to znale, meni oduzeta bilo kakva mogućnost da u trenutku kada mi je pretila opasnost odreagujem. Čak mi se desilo da mi jedan kolega kaže: nemoj na njih, oni su mnogo jaki, šta će ti to da te pojede mrak? Da te pojede mrak zato što govoriš istinu. To mi je bilo jezivo, razumeš? Ja nisam kriminalac, nisam narkodiler, nisam, razumeš, ništa od tih problematičnih, da kažeš, stvari. I sad ja, zato što iznosim svoje mišljenje, ja čak ni fizički nikoga ne ugrožavam, ja samo iznosim svoje mišljenje. I zbog toga da ja treba da strepim i da razmišljam da li će mene da pojede mrak. U kakvoj atmosferi to onda živimo? Da se ne lažemo, svi znamo šta znači da kad ti neko kaže nemoj da te pojede mrak. Kao Aladine, nemojte, molim vas. Ako ste gledali prethodni video, nemojte, molim vas. Ovo je bila neka najkonkretnija pretnja meni. Da je bilo ovako neki bez veze pretnji po Instagramu koje ne pridajem im značaj, zato što vidim, uđem u profil i vidim da je ili lažni profil ili da je neki tako iskompleksirani debil. Jedan lik mi je poslao: Srđan. A stigla je i pretnja kvazi elite Obrvara Ratkovčanina, koji mi je rekao da će mi Srbija biti mala da se sakrijem. I tako, znate, bude povremeno, ne često, ne mogu da kažem, ali bude povremeno takvih pretnji, takve, kako da kažem, ignorišem, ali jako je naivno misliti da država ne nadzire jedan određen broj ljudi koji govore protiv vlasti. Kada se samo razmisli objektivno o tome kolike pritiske preživljavaju ljudi koji govore protiv vlasti, mene zaista ne može više da čudi da prate ljude, da prete ljudima, da gledaju svaku njihovu objavu, svaki njihov korak, jer je SNS jedna paranoična organizacija i organizacija koja je navikla da apsolutno sve ima pod kontrolom. Dakle, sva ona poređenja Vučića i Saurona kao svevidećeg oka, to nije uzalud nastalo. I kao što kaže Mario Vreća, bez obzira što njemu prete za neke druge stvari, bez obzira što pretpostavljam državna bezbednost ili ko već ne diše njemu za vrat, postoji mnogo ljudi kojima dišu i koje prate i kojima je i privatnost ugrožena i bezbednost ugrožena i to nije normalno. Samo zato što imaju drugačije mišljenje i što izražavaju to svoje drugačije mišljenje. To nije normalno. Kad sam gledao ovo, bio sam uzmano, ja kapiram čodu što su Kenju što se izvinjava. Jer imaš dve mogućnosti. Znači, da samo to ne pominjaš, nije ti neki preveliki minus, samo si malo iznervirano, šta god. Druga stvar je da ti ljudi prete, da te zovu, da ti udaraju auto, šta kažem se njemu dešava se meni. Ja nemam kola. Ali nemaš puno pluseva da radiš ovo. Bez obzira koje nenormalno je. Samo to mora da se utefteri. Ne može. Cijelo svemu čodi jesu pretili, nije mu pretila država, da su ljudi napalili zbog ovog titla i tako dalje. Ali generalna poenta stoji, niko se ne bi iznenadio da jeste, niko se ne bi iznenadio i da mu prete neki kriminalci koji možda drže te stanove. To nije normalno i napravit ćemo lepo, imamo ih publiku 500.000, sad ćemo lepo da guramo te neke stvari koje jesu normalne, promovisat ćemo ih. Ne, Mario Pokido rekao je neke istine i kao što sam rekao na početku videa, ne radi se samo o reakcijama na pretnje, već i o stanju svesti gde smo naučeni i navikli da ćutimo i trpimo, što je loše. Mnogo smo tromi, mnogo smo postali nojevi generalno kao društvo, zabadamo glavu prvom prilikom. Jako mnogo ljudi u Srbiji je zapravo uplašeno autoriteta i izbjegava bilo kakvu vrstu konflikta, tako da neka poruka i neki zaključak već sada, iako nije gotov video, nema neko da mi je izašao sad slučajno, ima još. Zaključak je da ne bi trebalo da ćutimo i nemojte da dozvolite da vas ućutkaju i da vas uplaše i zastraše, zato što baš to ćuti. Tišina tamo. I to što su uspevali godinama da zastraše ljude, to je dovelo do ove sada situacije. Zato moramo prosto napraviti kao društvo zaokret i početi da pričamo i prestati da se bojimo. Pa nismo cave, čoveče. Šta, kao ona čuvena izreka naša, nije mama piču rodila, šta kao, to je za džabe sve.
Hoćemo da ćutimo na ovakve stvari kakve isplivavaju ovih dana, kao na primjer pedofil koji je sad osuđen na 18 godina robije zbog toga što je napastvovao decu u vrtiću. Dakle, vaspitač koji nije imao kvalifikacije za to radno mesto je zaposlen od strane SNS-a i onda je maltretirao decu i seksualno ih zlostavljao. Hoćemo ćutati na takve stvari i reći kao uvek može gore, da. Uvek je mogu da siluje neko te dece i da ih ubije i da ih zakopa u šumi. Kao uvek može gore. Mislim, ili hoćemo da ćutimo na ovakve stvari, kako ću vam sad pokazati, gde jedan od ćaci aktivista, ćaci batinaša, Pavle Bihali, navodni borac za prava životinja, dugogodišnji i tako dalje, sada se ispostavlja, dakle, običan poslušnik vlasti, isplivao je njegov snimak telefonskog razgovora u kom on otkriva neke pikantne detalje i sad bi ja kao trebalo da se pravim lud, da nisam čuo to sve što sam čuo, da se to ne dešava zato što eto potencijalno Bihali i neki njegovi batinaši bi mogli da me negde sačekaju i da me isprebijaju. E pa ja više ne izlazim na ulicu. Dosta smo se zezali da bi trebalo da se osvrćem preko ramena kada hodam ulicom, međutim... Možda bi neko rekao opravdan strah, ja sam odlučio da ne ćutim, već sam napravio i Instagram objavu. Isplivao je snimak, meni delo je autentičan, jednog od Vučićevih, kao što je sam lepo rekao, kerova, gde priznaje da je ucenjen i da zbog toga mora da radi sve što radi. Ovo vam je najbolji pokazatelj mentaliteta i pozicije tih ljudi koji su još uvek uz SNS i uz vlast. Dakle, oni su većinom ucenjeni i iz nekog razloga, a najčešće da ne bi završili na robiji, moraju da rade ovo što rade. I ajde da vidimo šta je još rekao. A pokazat ću vam i sada u videu, s tim da ćemo sada da odradimo ovu reakciju na pravi način, kako pravi youtuberi to rade. Pomenuti youtuber Šarke je isto radio reakciju na video Marija Vreća, međutim on većinu vremena nije ni bio tu, niti je nešto reagovao, tako da sam ja shvatio da ja u stvari pogrešno radim ove reakcije. Ali generalno u Srbiji... I napiše mi da stavim no strip solution klip, pa... ili na Balkanu, sve slušam, slušam. Taj sistem, brate, kao zvaću ja, neko imam ja lik, imam vezu, imam ovo, imam leđa i tako dalje, Nije normalno. Znači, samo jednostavno, tu nije normalno. Znači, nije normalno, I sad ćemo to da ispravimo. Pošto traje 12 minuta, ja ću da vam pustim, a ja odog da pitam, odog da poručim dostavu, pošto ne smijem više da izlazim iz stana. Inače, ova slušalica ne rade, on nosi zbog fore, jer kao vidio sam da to streameri rade. Da operem sudove i možda čak i da okitim jelku, pošto nisam stigao da to odradim. Pomisli da u Srbiji može drugačije, evo ja ti kažem iz prve ruke, ne može. Oni ni Bosna, ni Hrvatska, ni Crna Gora, ni Makedonija, iz Srbije. Ovdje radiš kako ti kažu. I nad popom postoji pop. Kako kaže pop, tako radiš. Nećeš da radiš? Nema. Možda smo mi mangupi svako za sebe ovako. Država, nema priče. Brate, ne postoji mangup koji može s državom. Ja me kapiraš? A ljudi to ne razumeju da to tako funkcioniše. Tebra, niko nas nije dirao. 7 meseci šta je sve rađeno ljudima. No zjebavaš. Znači, puštaju nas, daju, hoće da završe, hoće napravo, hoće ovo, hoće sve, hoće da imaju tu priču, hoće političar. Čujem ja sve. Pazi, znači oni priznaju da su imali policijsku zaštitu sve ovo vreme, odnosno da su imali izuzeće od krivičnog gonjenja u suštini za bilo šta što počine. I oni to priznaju javno. Zato ti kažem, ja sam pas. Ker, brate, mene to nije sramota da kažem, ja sam ker, zato što sam radio stvari u životu gde sam ucenjen da moram da budem ker. I mogu da budem pod jedan ker i mogu da budem na robiji. Ja ću, složit ćeš se da budem ker. Imaš, brate, red od 500 ljudi sad koji hoće to da se pridruži ovo i ono. Ja nikom ne dozvoljavam pristup, zato što znam šta radim. Čekam ovog da izađe napolje, da imam sastanak sa glavnim, da znam u kom smeru se kreće. Zato balansiram i loptam i ovo i ono. Nije gotovo još. A nešto kontam kad već kitim jelku.
mogu bih i ovaj džemperčić. Tako je, jedini koji imam da je u nekom prazničnom duhu i to mi je mali, kupio sam ga samo zašto mi se svideo kako je izgledao na ovom, na onoj lutki, na manekenu i onda kad sam ga ja obukao, mi ne stoji tako dobro, mi kratki mi rukavi posle pranja se skupilo, ja nisam skontao da trebalo da uzmem broj veći. Ne postoji organizacija, navijačka grupa, partija, ništa u Srbiji ne postoji, a da nema nekog iznad. Ne postoji, ne može da radi, ne može da funkcioniš. Ništa. I sad, ti ako ne možeš to svojim drugarima da objasniš, da mora vreme. Ljudi grade po 7-8 godina nešto. Treba vreme. I sad, ako neko je očekivo da će da se opari u 3 meseca, tebra neće, ne ide tako. To ko misli da može se opari ovde, brate, pa to, da ne ide tako, samo kroz politiku. Mislim, reće ti i Dejan sutra isto, i Miša, mi svi, brate, evo i političku stranku koju pravimo. To je sve, brate, instruisano kako ide. To ti isti sistem potpuno, sve isto. A sve od jednog čeka dolazi. Tako je. Ništa ne možeš dok neko ne klimne glavom tamo. Ja ništa ne radimo se, radim sve kako mi se kaže. To je što ljudi misle da sam ja nešto pitam. Ja sam sa biciklu. Pa sutra ćemo da pričamo, ne mogu ja to ti pričam ovo pred Dejanom, razumeš, ovo sam ti ispričao između tebe i mene. Mislim, on zna, a on će više zvanično to da priča, neće priča kako ti objasnim, on će priča zvanično šta mora. A ja ti pričam kako jeste suštinski, razumeš? Mnogo je teško, a veruj mi, najteže za mene. Znaš kako se mučim, Burazeru? Baš se mučim, ja nemam svoj život, nemam, brate, nemam ništa. Ja sam na telefonu 24 sata. Dosta, ajde bre. To je bilo to što se tiče kićenja. Naravno da vam neću pustiti svih 12 minuta, izvukao sam vam najbitnije. Ispliva javno priznanje šta se dešava, kako se vode operacije, kakva je hijerarhija, da su zaštićeni, da su u dilu praktično sa policijom, da su u dilu sa vlasti. Mi sve to dobijamo od njih i mi bi trebalo da se i dalje pravimo ludi kao da nismo čuli ovo priznanje. Inače, nakon moje objave na Instagramu, jedan od komentara je glasio i nešto kao nemoj da dobiješ po glavi zbog ovoga. Bio je upućen meni i taj komentar je međuvremenu obrisan, ali i vrlo dobro i jasno pokazuje stanje svesti i mentaliteta naših ljudi koji već očekuju neku odmazdu za bilo koga ko progovori. Tužilaštvo bi trebalo da se pravi luda kao da nisu čula ova priznanja i tako dalje. Ja se nadam da će sad neko ko je nadležan da pozove ovog čoveka i da ispita šta se to dešava i da ga ispita u vezi sa svedočenjem i priznanjima koje je napravio u ovom telefonskom razgovoru. Dakle, sve je jedna velika igra, jedna paukova mreža i imate na drugoj strani svega toga, dakle, svih ovih ovakvih karikatura, lažne opozicije, vlasti, nasuprot tome imate studente koji su ušli u ovo srcem nevino, iskreno i koji zaista žele boljitak, a žele boljitak zato što su oni ti koji će naslediti ovu državu i ovu zemlju i koji bi trebalo da ostanu tu i da žive i rade i oni su svesni da ako sad popuste, da će im život biti pakao kakav je bio našim roditeljima, kakav je delimično istina, kakav je delimično i mojoj generaciji i oni to prosto ne žele da dopuste. I zato puno podrška studentima i poziv svim ljudima. Nemojte da ćutite, nemojte da dozvolite da vas zastraše, čak i da dobijate pretnje, zato što to direktno utiče na vašu jebenu budućnost. Ne znam kako drugačije to da vam utuvim u glavu. Nemojte da ćutite. Dobar dan, zašto mi kasni dostava? Znači, poručio sam još prije sat i po vremena. Oprostite, stiglo je sa vrha. Šta je stiglo sa vrha? Ništa ljudi. Izgleda moramo napolje.